je ta voda iz bunara dosta hladna i onda treba jedno 2 dana da se to lepo sve ugreje, a bit će to fino, verovatno ćemo sutra krenuti sa kupanjem, ali vidite, znači nije to tako lako, brate, dug je to proces, iskreno. Drop it. Evo ga, Burence, hvala puno što podržavate vlogove, dobrodošli u najnoviji vlog. Danas praznimo bazen, kao što vidite, prazen je s ove strane. Svako voli da vidi plavi bazen, providnu vodu, sve odlično, ali postoje velike muke. Ali evo, na primjer, ovdje nam je ostala prljava voda. Ja ću to da praznim i punimo ga danas. Mnogo je veliki kapacitet, ne znam tačno koliko litera može, brate, 100 miliona kubika. Za još vlogova vi lupite like, ja moram da krenem ovdje da praznim, da bi mogao da se kupam za jedno 2 dana. Vidjet ćete kakve muke vam trebaju da bi ispraznili bazen. Fora je da je ovdje već preplitko i onda pumpa ne može tu da isprazni vodu, zato sam ja uzeo kantu. I to sve lepo sipam u bure, a pumpa iz bure ta sve prazni, tako da malo je komplikovan proces, ali da, uspjet ćemo i onda ga punimo. Čini mi se da ja brže praznim nego pumpa što prazni odavde, što je super. Evo ga, ljudi, prepunio sam bure. Sada čekamo da se bure isprazni, da pumpa to isprazni. Nije lako, na dnu ostane ovo jako prljavo, inače je bazen čista, ali kad vi izvadite hlor i sve, onda naravno da ovako ostane na dnu, pošto smo mi izvadili, krenuli da ga prazni i onda se naravno odmah isprljao posle toga. Žuri, ne mogu da dugo spavam, vozi me do drugog grada, volim ja, nije meni upoznala. Strana ovog sranja koje ne vidi se, ti crni podršnjaci jel na slici ne vide se. Au, ja crko već umorio se. Napunio sam još jedno bure, tako da... Devito. Tebra, ovo nije lako uopšte. Napravo je ostalo još oko 3 bureta, boga mi, brate. Znači, pola sam odradio. Lajkujte klip ako ste vi sada zevnuli, dobro, mislim, svakako lajkujte video. Ali da, drugi dan je. Sad ćete fino da vidite kako sve izgleda, bukvalno je. Šta mi se dešava, buraz? Spremni da vidite kako je sve brutalno ispalo, znači... Tate naravno ispravio ono što nije valjalo i pogledajte kako sad izgleda. Znači, sad je odličan bazen. Sad jedino što mu je potrebno baš puno vremena da se napuni, znači, bukvalno je ogroman bazen. Mislim, vidite i sami da je tako, ja ne moram ništa da vam pričam. Ne znam koliko mu treba vremena, više od 24 sata sigurno. Tako da možda ću snimiti neki ubrzan snimak da vidimo da li će se na kameri vidjeti kako se brzo punim. Beži, bro! Javi se, jedno, kamera, javi se, reci, danas punimo, ljudi, moj bazen, reci, u kameru, njemu je toplo, brate, a kome ne bi bilo toplo na 45? Bukvalno samo sunčanje, znači sad ja fino da skinem majicu i da se sunčam ovde, ispržio bi se. Bruka, dobro dođe da se posle sunčanja baciš u bazen, baš je fino, sad iskreno, možda mali problem jeste što će prva 2 dana biti jako hladna voda, a kasnije će se ugrejati. Vidjeli ste i sami, znači čim smo izbacili hlor i sve to, voda je mnogo zelena postala, a sad je perfektno čista, evo odmah je na dnu hlor, ne znam da li ste vidjeli. Vidi se vamo u uglu, ne znam da li sam fino snimio, tu je hlor, ali bukvalno je jako bitno da se ubacuje hlor. Jel tako, bro moj, jel tako, bro? Gdje ste, ljudi moji? Evo mene ponovo. Javljam vam se. Kao što možete da vidite, bazen je otprilike do pola pun. Juče sam vam se javio, vidjeli ste dokle je bio pun. Ali da, puni se ovdje na sve strane. Biće ekstra kad se napuni. Čista, ekstra dobra voda. Super je, stvarno lepo izgleda. Ja sad idem u Beograd, tako vam danas neću snimati ništa što se tiče bazena, ali da, on će danas ceo dan da se puni s jednim crevom, malo je manje crevo. Mislim, ono obično se puni i onda bukvalno ne može baš brzo da ide. Da, sva voda ide iz bunara, iz onog creva što sam vam pokazao. O, da. Javljamo se malo kasnije. Mislim, sutra ili večeras. Dobro večer svima. Ne razumem kako ovako vlog.
zbrda zdola, brate, nemam nikakav predosled snimanja. I kao što možete da vidite, tu je iza mene bazen, puni se, znači prošao je ceo dan, mislim, ja sam snimao danas tokom dana, trebalo bi da sutra bude pun skroz do gore. Nešto što je, recimo, meni kao loše jeste što je ta voda iz bunara dosta hladna i onda treba jedno dva dana da se to lepo sve ugreje, a bit će to fino, vjerojatno ćemo sutra krenuti sa kupanjem, ali vidite, znači nije to tako lako, brate, dug je to proces, iskreno. Napolje je baš fino, ono i bez majice, bukvalno baš je odlično. Možda je sad malo loši kvalitet, zašto kao mrak je skroz, ali nije ni bitno. Da, laku noć. Gde ste tiktokeri, evo nas, nastavljamo vlog, u velikom smo hajpu, ali da, možemo da se kupamo. Pogledajte i zašto. Ako. Oli! Ovo već fino izgleda, brate moj, ha? Mada ja nisam siguran, Steva će prvi da uđe u vodu, valjda ono, ako njemu odgovara i meni će. Ali fin je dan, kao što možete da primetite, stvarno je super za pulj. Pulj, Jake pulj, ne seri. Jel fina voda, kakav gaz, ćuti majmune. Ja čarape nosim, seljak. Dobro, ja neću ulaziti. Ajde, ajde, kreni. Uđi u vodu, da vidimo, jel fino? Okej, kakav je prvi utisak, iskreno? Ledeno je. Jel fino? Ledeno? Pa dobro, kad je sveže iz bunara. Ajde, dalje. Neću. Drugi korak. U čemu moraš drugi korak da napraviš? Neću. Ajde za vlog, kreni. Ma, ima da te poprskam naša. Stevo, do kupaćeg, znači mora. Ajmo. OMG, ajde, jedna faca OMG. Mitro. Sljedeći stepenik. Evo ga, stepenik. Ajde, i majcu. Jednom se živi. Jednom neću majcu. Ja kuparnem s ovom kamerom, rip. Eto ga, ušao sam na bazen. Znači, utisci su odlični, jel tako? Fino je sve. Eto, u ovom videu se ja neću kupati. Vidite, gledajte neki sljedeći video od Goldenita. Ako kliknete ovdje možete pogledati. Svaki drugi dan u 7 uveče izlaze klipovi. Tako da fino smo napunili bazen. Biće challenge-a, biće svega. Pišite u komentarima šta da snimamo. Lajkujte klip, subscribe-ujte se. Imate moj Instagram, Christian Goldenito1. Ćuti! Do sljedećeg videa, zlatni brat, ljubio brat. Vidimo se. Ćao.